slagani. Zadnji put, koliko se sjećam, slago ih je Dušan Pastor 2008. godine, kad im je obećao da će problem rešiti. I znam da je 4 godine puno da se taj problem reši i znam da nemaju poverenja, ali danas smo ovde na ispunjenju datog obećanja. Kako to uvek biva, kada ja dam jedno obećanje, ja sam ga ispunio. I mislim da svi ovi ljudi koji su stajali sa mnom ovde u martu mesecu, svi ljudi koji su bili na potpisivanju sporazuma u januaru mesecu, koji su obećali da će postrojenje biti iseljeno, svi oni su me to obećanje ispunili. Azohema na ovoj lokaciji više nema. Neće biti proizvodnje, neće biti prepakovanja robe, neće biti bilo kakve manipulacije sa hemikalijama. Ovo mesto će biti za nekoliko dana potpuno očišćeno, iseljeno, završena priča. Bude li neko se usudio da ovde rukuje sa hemikalijama ili da pokuša bilo kakvu vrstu proizvodnje, on krši novi zakon koji to zabranjuje i fabrika će pod hitno biti zatvorena od strane svih neophodnih inspekcija. Dakle, sa ovim stavljamo tačku na ovaj problem. Ostaje još samo da uverimo ljude koji ne veruju da je Azotija najde zatvoren, da dođu, da uđu svakog radnog dana, narednih 7 dana, da uđu u prazne hale i da se uvere da ovde više kontrole nema. Ja ih pozivam da to urade i da onda kažu da li Azotija radi ili ne radi. I moram da kažem još jednu stvar. Pošto je bilo nesporazuma i nerazumevanje vezano za način na koji je ovaj problem rešen. Ministarstvo životne sredine, preko Fonda za zaštitu životne sredine, po celoj Srbiji finansira rešavanje ovakvih problema. Mi smo doneli nove ekološke zakone koji su značajno strožiji u odnosu na stare ekološke zakone. Postoje fabrike u Srbiji koji su otvorene u skladu sa starim zakonima, koji nisu predviđali maksimalnu udaljenost od stambenih objekata kada je u pitanju različita vrsta industrijskih procesa, koji nisu podrazumevali, na primjer, korišćenje različitih vrsta filtera, koji nisu podrazumevali korišćenje različitih vrsta postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. U međuvremenu mi smo usvojili evropske standarde. Između ostalog, oni zabranjuju postojanje ovakvih postrojenja u okruženju ljudskog naselja. Kada se desi da imamo postrojenje koje radi u skladu sa starim zakonima, a država donese novi, onda ona mora da nađe rešenje zajedno sa vlasnikom tog postrojenja, jer državi nije u interesu da to postrojenje bude potpuno zatvoreno, a ljudi otpušteni, da se nađe rešenje da se takva postrojenja presele iz delova grada u kojima industrijska proizvodnja nije moguća, na mesta gde je to omogućeno. I to je urađeno u ovom projektu. Projekat ne podrazumeva samo iseljenje Azotijema, projekat podrazumeva i kompletno čišćenje, projekat podrazumeva i brigu o zaštiti životne sredine na novom postrojenju gde će se ponovo početi proizvodnje. I opet ponavljam, to se radi po celoj zemlji, to je sad urađeno u Subotici. I mislim da je to na veliko zadovoljstvo pre svega ljudi koji žive ovde. I ako neko ima nekih pitanja vezanih za to, neka pre svega dođe ovde i pita ove ljude šta to njima znači, a ne da filozofira i da pronalazi neke drugačije načine kako bi oni to rešili. Dakle, obećano, izvršeno, Azotijema više nema i to nema.